Zaštitna oprema i obučenost za rad na određenim postrojenjima u proizvodnom pogonu preduslov su za bezbedan rad. U kompaniji Straight Nova, jednoj od brojnih u industrijskoj zoni Staropazovačke opštine, kažu da im je bezbednost radnika prioritet. Obezbeđuju kompletnu zaštitnu opremu i odeću i u krugu fabrike imaju tačno definisano gde je ona obavezna. Od prvog kontakta sa radnicima i njihovo uvođenje u sam proizvodni proces i proizvodnju se sastoji iz osnovna dva koraka, a prvi korak je zaduživanje zaštitne opreme koju čini zaštitno odelo, zaštitne naočare, zaštitne cipele i zaštitni čepovi za uši, pošto je nivo buke iznad u dozvoljenim granicama, ali iznad nivoa u kome se ne koriste čepovi za uši. Nakon toga prvi kontakt u firmi ostvaruju sa licem za bezbednost koji im sprovodi adekvatnu obuku uz verifikaciju postignutih rezultata i nivo informisanosti da mogu da funkcioniš unutar proizvodnog pogona. Zakonske regulative su u Srbiji dobre i primenjuju se u velikoj meri. Ocenjuju u institutu BIT u Novim Banovcima gde se bave upravo zaštitom na radu. Za svako radno mesto mora da se uradi procena rizika, a sve zavisi od vrste posla. U toj proceni rizika da se vidi koja je tehnologija, šta radnik tu radi, koje su mere bezbednosti, koje su opasnosti, kakva je njegova oprema, lična zaštitna oprema, kakva je kolektivna oprema. I sad svakog radnika koji radi treba obučiti i reći to radno mjesto je to. Tako treba da radiš, tako da se štitiš. Preventivnim akcijama rizik može da se svede na minimum. Problem se često pojavljuje u nedostatku adekvatnih radnika, ali i vremena. Često imamo fluktuaciju radnika, pogotovo je to karakteristično građevinarstvo. Znate, naši radnici otišli u inostranstvo, dobar broj dobrih majstora otišli u inostranstvo. I sad vi imate vrlo često kratke rokove i sad se pojavi neka ekipica mala iz nekog mesta, 5 ljudi, idemo. Dođu, rade 5 dana, posle 5 dana neko kaže, ej, čekaj, moraš da imaš papire za to, moraš i obučiti. I onda se posle 5, 6, 10 dana on javlja da ga obuči. E, u toj nekoj međufazi može se pojaviti na radnim mestima koja su po svojoj prirodi opasna. Radnici su u obavezi da poštuju mere zaštite i tehnološkog postupka. U slučaju povrede na radu imaju pravo na bolovanje. Svi radnici koji dođu u situaciju da budu povređeni tokom rada ovde, imaju potpuno, apsolutno sva prava koja proističu iz toga. Oni imaju adekvatan medicinski tretman, imaju adekvatne za to nadoknade i u 99% slučajeva nam se vraćaju u proizvodni proces nakon isteka bolovanja. Zakon o bezbednosti i zdravlju na radu precizno definiše prava, obaveze i odgovornosti poslodavaca i zaposlenih, čijom primenom treba da se osigura bezbednost i zdravlje na radu i zato obe strane treba da ih poštuju.